Moje mišljenje je da ona pati i da je ono nedostaje, i tako se sećate nekih njihovih uspomena, trenutaka, da i iskreno ti kažem, uopšte mi nije svejedno kada to čujem i vidim, ne daleko ljubomore, nego ta neka ženska, valjda ženska, ta neka emocija koju ja vidim kod nje, mene boli, me nekako sam pomislio da si ti umešan u sve to i da taj neko pati, da tom nekom nije svejedno zbog tebe, donekle, nije ni malo. I nju ne gledaš više, gledaš je drugim očima sad, sve češće, nekad u sebi, nekad kažeš za stolom odgovoriš je. Odgovorimo zato što ne mogu više da Jel ćutim. to znači da bi moglo lako doći do verbalnog sukoba između vas dvije? Pa vidi, ako me napadnu, naravno da ću se braniti, sigurno da ću ćutim. No, ja sam i te kako je, mislim, ispala korektna prema njoj, od I početka i ona to fair, kaže. i nijednog trenutka joj nisam pokazala ljubomoru, sujetu, nepoštovanje, bezobrazluk, drskost, ništa od toga. Bila sam i te kako fair i smatram da ne treba što sa mnom dolazi bilo kakav sukob, niti da mi odgovara drsko, niti da se smije na moje odgovore, niti da bude ironična i sarkastična kad se me opita. Bude u redu, kao što bi trebalo da bude i da krene taj brakorazvodni proces, da će to sve lako da ide, ali misliš da će to biti teško. Jesi razmišljali o tome? Pa razmišljam stalno o tome, iskreno najviše se radujem tom kraju ovoga da izađemo i to. Ja mislim da će tek tad moje slabine veze doći do neke normalne komunikacije i normalne veze, zdrave, to rekle, ali što se tiče nje, ja se nadam da će ona, eto, kao, pristati lako na te neke stvari, to na razvod i to, ali nije slučajno da može da se desi i da ono namjerno na što neće i da se inati i da ga muči, ali ne zbog mene, nego zbog njega, da to njega, čisto njega da on tretira. Da li si upućen u to što ona kaže da oni imaju itekako šta da dele? Kakva je to imovina u pitanju? Kao da oni Pa nemaju... nisam upućena, sam Znači, upućena da oni pitala žive u Slobu. iznajmljenom stanu. Da, Sloba je rekao da oni nemaju Da nemaju nikakve... ništa, tako A da ona kaže imaju auto jedino itekako. dele. Ne znam, nisam upućena. To što sam upućena nema veze s njenom pričom, tako da... Znači, nije ni on verovatno upućen. Pa, verovatno, ma ko zna šta se to uve. Da li misliš da Sloba krije neke detalje njihovih razgovora? Osoba na koje je publika gledala, a ti nisi. Pa ne, zato što mislim da bi do tada i do sada već saznala. Znači, po pitanju novinara i... da. Da, ne mislim da krije, jer on prvi je taj koji dođe, ispriča mi sve što je bilo. Ja ne tražim od njega baš etko kad traži da mi nešto tu prepričava, on je taj koji ima potrebu, osjeća potrebu da treba da mi ispriča i drago mi je zbog toga. A da li te opterećuje informacije koje je ona unela i koje je rekla da si ti napun osuđena, da si Obeležen. obeležena, da ćeš jako teško moći to da očistiš i da opereš tu ljagu koja je na tvoje ime bačena, stavlja sama sebe, si se oblatila, šta misliš, da ti misliš da je to tako ili... Pa jedno što, sigurno je tako, sigurno postoje ljudi koji misle da sam najgora na svetu, ljubavnica, ono tamo, ali sigurno postoji i druga strana koja je videla u mojim očima tu zaljubljenost i tu ljubav koju sam ja osetila, koju ja nisam mogla da kontrolišem. Uvijek će u životu postojati dve strane, da si najbolji na svetu i ti sam znaš uvijek će postojati neko ko te neće voleti. Tako da me apsolutno to ne zanima, ne interesuje me i ne zameram tim ljudima, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ja neću ni pokušavati da menjam bilo čije mišljenje, ja sam radila ono što sam uradila, ne kam se ni zbog čega. Da li bi, kako bi podnela kada bi Kija pobedila? Kogoda, znači, bukvalno kogoda Da li pobedi. se bi Kogoda pobedi, bilo bi mi jako drago. Ja nisam došla da pobedim. U ostalom, ja sam ovu nagradu već i dobila, tako da nije ne bi mi bilo žago, ni ona bilo ko da pobedi. ja ću iskoristiti to što sam dobar s tobom. Dobro. Da, neću da pričam o tome, ali mnogo, mnogo različitih priča o aferi Zlatiborske zore se pominje. Anđel Provalila neće da sam. kaže, neće, ali mislim da si ti jedna iskra osoba i ti si ono Da, htjela da da kažeš, sam međutim htjela. Sloba ti je rekao ne. E to ljude, peskaš što je Sloba rekao ne. Pa me zanima,
možeš da izmišljaš o čemu se to radi, šta god da je, to će se kad tad saznati, ako bolje da ti to kažeš. Naravno. Pa znaš kako, ja sam... Koje to godine bilo? To je bilo pre 5 godina. Ti si imala 15 godina? Pa... Nije baš bilo pre 5 godina, imala sam 17 godina. Nije to ručno. Ne, imala sam više. To nije bilo ručno. Imala sam 19 godina. 18-19 godina sam imala. Pa znaš kako, meni su, ja sam toliko priča čula o sebi, koje ni ja nisam znala, počeš od toga da sam prostitutka, da radim za novac, ono. A ja sam toliko protivnik svega toga i toliko vodim računa o sebi i o tome kakav ću ugled da imam tamo negde. I u društvu. U društvu, naravno. I tako da, ta priča je toliko glupa priča. Bili smo na Zlatiboru i ja sam, nažalost, bila u društvu ljudi koji su konzumirali drogu. I ja sam slučajno bila tu. Kokain? Pa ne znam šta je bilo, da li su one tabletice, šta god, ne znam šta je tu bilo. Ja sam bila tada na Zlatiboru sa mojom drugaricom i mojim bratom. I ja sam se to našla u tom nekom društvu gde su ljudi tu konzumirali i počela su priča da ja to isto konzumiram. O tome su. Ja, da je na Zlatiboru? Da, ne, nije bio Anđela, Jovan je bio. Da. Samo Jovan. Jovan je drug od tadašnjeg dečka od moje najbolje drugarice. Znači, tako smo se Jovan i upoznali. On je tako došao u društvo, tako što sam bila s mojom tom drugaricom u društvu. Ovaj put je pozdravljena ulica. Ona je bila sa dečkom i taj njen dečko se druži sa Jovanom. I tako smo mi i došli, tako smo se Jovan i ja i upoznali. I eto, tako je počela ta priča. Jovan je samo umešan samo zato što je bio tu sa mnom. Znači, uopšte, dečko nema veze sa tim. I tako se pričalo da se ja, eto, drogiram. I da, ne znam šta, ne samo ja, ja i ta moja drugarica i moj brat. I to je bio opšti haos. Ali kažem ti, to nije jedina priča koju je kružila meni, tako da me apsolutno nije dotakla, jer ja znam istinu i ti vrlo dobro znaš da imam averziju. I tvoja majka. Da, averziju prema cijelo... Ja sam u jednom intervju rekla da kada bi samo čula da njena čerka ili jedno od njene tri ima... To je najveća problem. Da je uzela da bi ona presudila. Da. Ne bi uopšte... Da, ona je rekla da je njoj najveća. Rekla mi je, sve u životu mogu da ti oprostim, ali da se drogiraš, šta. Znači, misliš da je Anđelo čuo tih svojih drugara? Da, čuo je da se drogiram i on je to, eto, kao hteo da kaže. Mada ja ne mislim da bi je da Anđelo to što hteo da kaže, on je to rekao u afektu besa i za te, kao da eto, da me tamo uplašiš, šta god, ali ja znao ovo čemu se radi, tako da mi uopšte nije bilo pomoći da kaže, jer... Ja znam, ja kad da je nešto, da je to istina, ja bi se uplašao i rekla bi mu, ne znam, u čašku, nekada tako nešto. Ja znam da to nije istina. Ljudi koji su samo bili tamo, ljudi koji mene poznaju, znaju da to nije istina, jer ja sam veliki protivnik toga i veliki, imam verziju prema samo u tom, jer sam proživjela, da, proživjela sam velike traume zbog toga. I tako da... Svako može da veruje što hoće, ja mogu da se pravim sutra, kao što sam ti već malo pre rekao, ljudi će uvijek misle jedni dobro, jedni loše, ja znam ko sam, šta sam, ljudi oko mene znaju to i meni to ne biti. Eto, to je cijela priča što se tiče Zlatibora. Znači, afera je... Nikakva afera ne postoji. Afera Zlatiborske zore je afera kokain. Bukvalno. Da li je kokain i šta je već, ne znam šta se konzumiralo, ali... Kako si ti saznala da ti ljudi koji su tobom, uopšte su nekako? Ti si vidjela šta? Pa, vidjela i to se i prepozna i priča se. A su tvoji bliski prijatelji? Ne, nisu bliski. To je bilo... I drugarice ste ušli u njihovo društvo? Da, mi smo tu u tom društvu bila, to je veliko društvo bilo. I taj njen dečko se druži s tim mocima. I mi smo bili tu svi u tom nekom... U Irish pubu smo bili za novu godinu, veliki zbor, veliko sve prebio, ogromno. Ja sam se tu našla svom bratom i drugaricom. I eto, tako spasila se da ja konzumiram drogu, a verujem i niđe vesa, apsolutno. A reci mi, ko te optužio za prostituciju? Pa nije mi niko... Nisu glasine neke priče? Pa ne, da nikom je, nikad nisam lično čula da me neko optužuje. Čula sam ovako, dosta ljudi me, desilo se da me više dečko pitao, s kojim sam bila 2 godine, mi je prišao i pitao me
kao neki drug mu je rekao da ja radim za novac, to. I pitao me je li istine. Ja kažem, čekaj, ti si sa mnom u vezi, ti tamo tako nešto možeš da poveruješ. Pa kao, ne, nisam poverovao, ali kao, načuo sam, kao čini. Da, to deluje kao neko nepoverenje, znači. Da, pa zato nismo ni ostali zajedno. Tako da, kažem ti, ne dotiču me te priče, jer ja znam šta je istina. Apsolutno, ja nisam tip devojke koja će kao dosta ljudi ovdje da ustane, da se pravi da sam fina i poštena, da izaradim neke ružne stvari. Ja ne mislim da sam fina i poštena, ali mislim da sam normalna i mnogo iskrena. I sve što sam uradila u životu, stojim iza toga i ne kajem se. I sve što sam uradila, s kim god da sam bila, znaš šta mislim, ja to kažem i nema problemi da kažem da sam sa kim bila u kombinaciji, da sam bila u vezi, da sam na jedno veče, ni ovo ni ono. Smatram da je sve za ljude i ja mislim da je to bilo šta loše. Tako da, eto. A postoji li nešto napolju čega si se plašala da je mogla izađu u javnost kada si ušla ovdje? Ne, iskreno. Ništa što ne bi mogla da opravdaš ili da priznaš ili tako nešto? Pa ne, zato što ne bih ušla ovdje da postoji nešto što čega se stidim. Kažem. A to su upravo ove dve stvari koje, da, koje su lažate na bedeli. Da, laž, znači, apsolutno znam šta sam radila i iza svega toga stojim, kažem ti, tako da nemam takve što se neću sve. Da li misliš da razgovor sa svojim roditeljima može da promeni ona s tebi slobodno sa svojim? Pa ne. Niko ne može utiče. Niko ne može da utiče, definitivno. Kada su i kada je moja mama imala mišljenje, kako imala mišljenje o slobi,